Koji, petice? Ne verujem, ne znam. A nije, to je Cimo, ne znam koga je Cimo, neki lik, neku ribu i kao predstavio se iz Boleča, brate, i u Alcatraz ima. Ja mislim da ovo je lik. Ne verujem. Bilo je priča nešto, ne znam šta je tačno. Ajmo dalje, ajmo! Kakav pera, vidio mi brate. A jednu jako.